Pozdrav svima. U nekom od prethodnih klipova sam spomenuo samo koju grafiku koristim. U pitanju je RTX 4060. Sad ću vam predstaviti i ostatak builda koji je po mnogo čemu običan, a opet po mnogo čemu specifičan. A vidjet ćete i zašto. Pa da krenemo od tog neobičnijeg dela, a to je samo kućište. U pitanju je NZXT H200i, to je mini ITX kućište. Zašto baš ono? Zato što sam pre nekih, ajde kažem, 5 godina, kad sam inicijalno krenuo da radim moj build, htio da napravim nešto malo, onako upakovano, specijalno lepo, znači da može sve da stane u njega, uglavnom, ajde kažem, što može stati u full size kućište, a da je onako u manjem paketu. I mislim da nisam pogrešio, samo što je, ajde kažem, najveće cimanje kad radite tako neki build, dostupnost delova, zato što nisu sva kućišta ovako kompatibilna, da kažem, zato što ovo je jedno od najvećih mini ITX kućišta u celom line-upu, znači u celoj ponudi ikada igde, zato što je ono negde oko 25-26 litara, a obično se kreću ispod 20, znači oko 15-11 litara zapremine da je celo kućište, što je jako kompaktno, vidjet ćete kad budemo radili neki drugi build. Znači radit ću jedan duplo manji build od ovoga, ali o tom potom. Jedno jako lepo kućište, mislim da je baš novo i mislim da kod nas nigdje niste imali prilike do sada vidjeti tako nešto, ali o tom potom. Dobro, šta sam hteo dalje reći? Da, ovo kućište je dosta dobro, ajde da kažem i za neke početnike, zato što u njega može stati i full size napajanje i može stati i malo veća grafika, samo morate paziti da bude recimo 2 slota visine grafika, ali može da bude dugačka, znači do nekih 320 mm, što je ekstra. Znači tu sam nekad imao GTX 1660 koji ima 3 ventilatora, ona je izuzetno dugačka. Onda kad to ubacite, onda ne možete na primjer koristiti vodeno hlađenje, koje inače može stati u ovo kućište, što je ekstra. Znači možete vazdušno hlađenje staviti bilo koje od tih kulera i većih. Znači, ajde, možete malo i paziti, ali NZXT, na primjer, ima idealno kućište, neko Kraken, sad koje je da li 240 mm, može stati ovde, što je super. Jedino što je ograničenje, ajde, što je malo i nezgodno kod nas, nemate toliko matičnih ploča. Tu staje mini ITX ploča samo, znači ne staje ona micro ITX koja je level iznad, da to staje, znači bilo bi ekstra, zašto imate jako puno tih matičnih ploča. Ali dobro. Znači, ja sam hteo da se igram, pa sam išao u onako mini varijanti, što se toga tiče. Dobra stvar kod ovog kućišta je, ajde, da ga zaokružimo, što može dosta stati još SSD-a, pošto u momentu kad je ovo kućište izašlo, mnogo su bili popularniji oni SSD diskovi koji su kao kockica, oni SATA. Znači, ovdje možete staviti jedan u izlog, ja gledam baš u njega, staviti jedan u izlog, a možete staviti sa druge strane. Znači, imate kao, ajde da kažem, jednu rampicu, gdje možete zakačiti još 2 SSD SATA diska, možete čak staviti i na pod kućišta ili još jedan SSD disk tog tipa, ili možete staviti full size hard disk od 3,5 inča. Tako da, na vama je, možete se igrati, jako je zgodno, jako je dobro. Dobro, da završimo s kućištem, idemo dalje. Šta je još deo ovog mog builda? Mini ITX matična ploča koju sam već spomenuo, Asus ROG Strix B360i, pa vi sad gledate koliko je to sad već matoro, znači nije u pitanju ništa specijalna mašina, to je onaj deo koji je običan, znači, ajde kažem stariji, ali meni služi i za malo igranja i za video editovanje, tako da B360i, u njega paše 8. i 9. generacija Intela, znači ja imam 9. generaciju, da, i7 9700K, koji je, ajde kažem, neki maksimum za ovo kućište, za ovo hlađenje koje imam na njemu. To je Hyper Evo 212, to je Cooler Master. Znači, to je neki maksimum koji on može da ohladi. Znači, preko toga ne bi išao sa ovim procesorom u ovom kućištu, u ovoj postavci. Grafika koju imam tu je RTX 4060, nju sam friško pazario i malo sam se razočarao u nju zbog, ajde kažem, nekog gaminga u high refresh rate varijanti, znači možda se igra Full HD, ali nikako 1440p, znači 2K, zaboravite s ovom grafikom, zašto ima jako malo rama i u suštini je slaba za tako nešto. Dobro je za editovanje za neki drugi workload, ali za igranje u 2K nije baš nešto. Dobro, šta sam još zaboravio reći? Da, imamo još Seasonikovo napajanje od 520 W.
Inače bi bilo poželjno da ide neko i malo jače, ali momenta kad sam ja krenuo da radim ovaj build, tu je nekad bila neka stara i5-ica, 8. generacije i slabije dosta komponente. Znači, pošto ja sad već imam tu nekih 6 SSD diskova stalno zakačenih zbog editovanja i dobro, ajde, sad grafika i ne traži puno, ona oko 115 vati vuče, ali zbog procesora i drugih stvari, ako imate neki jači workload, bolje da imate malo više lufta, znači u snazi vašeg napajanja, da možda mu obezbedi da mu bude dosta stabilan rad računara. Nikad nemojte ići, znači na knap. Uvijek je bolje da ima malo lufta što se tiče snage. Dobro, ono je full modularno, što je dobro, što znači da imate sve kablove odvojive. Znači, bukvalno stavljate samo kablove, to je jako bitno za ovako mala kućišta. Znači, stavljate samo kablove koji su potrebni. Sve ostalo možete skinuti i onda imate mnogo manju šumu kablova, da kažem, u onom donjem delu. Znači, mnogo je bolji protok vazduha i hlađenje što se toga tiče. Da, šta sam zaboravio reći. Još jedna dobra stvar, ajde, sad vraćam se malo na matičnu ploču, pošto ova Asus ROG Strix ima Wi-Fi, znači to me oduševilo, pošto sam sad napravio drugi raspored u sobi i sad računar stoji na totalno drugom mestu i nije mi dostupan soket, znači nije mi dostupna optika preko kabela i mogu vam reći da sasvim dobro radi posao, iako nije onaj najnoviji Wi-Fi 6, možda ću ga nekad kad budem radio upgrade mašine, pa ubaciti tu neku noviju, da kažem, matičnu ploču koja podržava Wi-Fi, mislim da je to pun pogodak za ovako neke bildove i inače za PC bildove. Znači imate manje kablova, ukoliko vam je nešto dalje, da ne budete ograničeni, da možete napraviti drugi raspored u sobi, prava stvar. I to bi bilo to što se tiče predstavljanja mog novog starog bilda 100 puta osvežavanog do sada, mislim da sam dostigao limit svaki sa njim. Ono što njemu predstoji je prvo prepakivanje u jedno dosta lepše, dosta manje kućište, više nego duplo manje od ovoga. I nadam se da ću do kraja godine još uraditi totalni upgrade mašine i da ću ga totalno penzionisati. Što se njega tiče, dosta je posla odradio, dosta sam bio zadovoljan s njim, ali mislim da je vreme za neko osvežavanje, tako da toliko od mene za ovaj put, a mi se vidimo ubrzo u nekom novom videu. Pozdrav!